radi se o novom konceptu, želimo da ugradimo znači, u naše proizvode prirodne materijale i onda smo rešili 3 proizvoda sa ugrađenim gušćim perjem. Mi smo imali sreću da, eto, prvo smo puno pričali, upoznali se, znači to je trajalo 1-2 dana, znači samo priprema pristupu tih razvoja novih proizvoda, tako da bilo je izazovno, rekao bih prije svega izazovno, ne toliko teško.